Užas, okosti, djeca i gluposti. Ajmo, stanite u figure. Vi krećete, okej? Okay? Ja. 3, 4, sad. Mette un po' di musica. Alza sto volume. Da, alza sto volume. Ecco, però devi cantare. Ok. Alzalo. La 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 la. Senza mani, senza mani. Stop. Guarda. Guardi, c'è la sua. Polizia, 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 Живо ćemo ih jebati. Ne ruke, ne ruke. Oh, sta sentia policia. Jako, su kočeni. La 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 la. Stop. La. Stižu vas, pazi, bacite, djevojke, sad. Baci, evo si, baci, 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 sve, sad, jet, jet. Baci, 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 sad, sad, baci, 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 sad. Krećemo, krećemo. Kolega, kolega, mislim da su bacali para, što brzo, molim se, brzo, brzo. Stignite tamo. Čuvajte samo da nema neko orjuše, alo, alo. Što je ovo? Sada je la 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 la
Padate svi! Da umre. Tajki si da. Si dobro vidiš. Znači, parkirate polako, ide jako sporo. Prvo iz daljine, okolite, prvo okolite, pa jedan daje naređenja, ti ide pogledaj da li su živiš, ti držiš na nišanu, prvo je provjeravanje ko je živ, onda uzimanje dokumenta, ove koji su zdravi, znači, živi su njih dvojica i ovi su poluživi. Dobro, gledamo vas, ja vas skoro, 3, 4, sad. Čuvajte se, čuvajte se, molim vas. Čuvajte se. Sve mi javite šta se desilo. Ne čujem više svirene, ne čujem više buku. Vozite mi, kolega. Šta je bilo, neki slučaj? Kolega Dijamante, šta je bio neki slučaj? Zadnji udar, sudar, zdrav! Čuvajte se, molim vas, samo da nemaju oružje, pucat ću vas. Ne umre! Čuvajte se, kolega, kolega. Imaju oružje, 100%. Ovo je živ, kolega. Ovo je živ. Mrtav. Mrtav. Je li živ? Uzmi mu dokument. Živ, ja. Gdje su mi dokument? Mrtav. Emo? Ale na Amidovi. Nemoj, molim te. Nemoj. Ne mogu više. Tako, u vaš auto, bravo. Može na sam. Lati ovo, Greg. Molim. Lati. Ajme, kolega. Ovo je jako bolestno. Moram u hitnu, zovite hitnu, brzo, brzo. Dokumenta, gdje su? Nemam, koleginica je mrtva.
Ova je osoba mršva, moramo da zovemo hitno. Samo stavi se ovako mršva. Da, prekrije se, super, prekrije se. Dobro. Pogledaj kolega to, pogledaj. Samo minut kolega. Legni, legni. Noge, noge, noge. U redu, u redu. Ajmo, kolega, ovoga. Dok dođe hitno. Stani, stani. A vidi, stale. Čup, stajmo, stajmo. Kolega, bati, i ovoga. Ola. Dođe, pomožite. Nek legne ovdje. Kolega Dijamante. Da. Ova je jako kritičnom stanju. Moramo 100% da pobedamo kod doktora. Što zovemo hitnu? Što zovemo hitnu? Moramo. Alo hitna! Imamo sudar ovdje na ulicu Berlina. Molim te dolazi što radi. Imamo dva auta. Svi mladi ljudi. Molim te sa ulice Berlina, što prije? U redu, hvala. Ova dvojica su opasni. Policijo. Jeben. Šta? Šta ste krali? Da? Šta ste krali? Nemoj tako da se ponašate, bre! Pa pušite! Da... Nemoj da upereš, kolega, nemoj... Biči mi to, bre! Dobro, vraćate se u auto, recimo ne došlo, vraćate polako tako nazad, vidjeti u auto. Ovaj, sad te to, ovaj sedite. Daži, samo vraćate. Ovako? Čujete se. Reci, odvratni ste, majku. Ostanite u položima gdje jeste. Kakva je prezobana policaja? Na telefon, vraćate. Kolega, kripe žena, kolega. Dobro, i dole, ustaješ ti, vi ste se polu zamrznuli, gledamo scenu dalje, ustaješ, pustili su te iz zatvora, i tamo si pored njega, ovdje, znači to, čekaš. Da, umri. Ovaj, ponavljam ono od juče, bilo ono što slobodno možete dodati nešto novo. Kako ti zazvoni telefon, dolaziš ovdje pored policijskog auta, između ova dva auta i pričate telefonom, jel? Ja. Ajmo. Ja da zovem, jel? Ne, ne, on zove... Ja sam kao bolničar. Da, doktor, bio je doktor, ba. Ja sam bio. Da, da. Pa ja moram da zovem. Ne, ne, prvo doktor, ja sam zaboravio. Doktor treba da mi obavijesti. Da, ti šetkaš ovdje ispred njega, šetkaš ispred njega. Ja vam... Napred, napred.